Izlazimo u susret ženska osoba. Da li vam je poznata ova žena? Nije. Vidim dobro se zna. Vidite? A ova žena je trudna. Zorana, procenite sam. Nije vam poznate ili vam je poznate? Nikad u životu ovu ženu nisam videla. Pogledajte, oni su se pozdravili. Poljubili su se. Stavio je ruku na njen stomak. Ovo je nemoguće. Ovo je nemoguće. Možemo da nastavimo? Što se ne napravimo pauzu? Može. Kađe, hoćeš da otiš malo prozor, molim te? Samo da malo uđe vazduh. Momci, ugasite na trenutak kameru, molim vas. Zorana. Zorana. Znači, ja ne mogu da verujem što se ovo dešava. Zorana. Pro mene toliko čovjek laže. Razumem. Sve vas razumem. Ovo ne moguće da ovo Zoran radi. Možete pogledate do kraja, molim vas. Jel možete to, ili imate snage da pogledate? Ja pre da verujem da ne može neka u pitanju rođaka ili tako nešto, ali ne poznajem ženu uopšte, mislim prvi put je vidim. Ali znate šta je? Zašto on gleda njen ston, šta je ovo? Ne znam, ali vidite, on je nju zagrlio. I oni su otišli, pogledajte, išli su i zamakli su nam u ulicu, tako da smo mi ovde stali. Pa gde su oni to pošli? Ne znamo. Pa zašto niste pošli za njima? Nismo smeli, Peđa. Zašto? Zašto ekipa nije pošla? Objasni tehnički žene i zašto nije mogla da pođe ekipa. Zato što bi, znate šta, da su se okrenuli i da smo mi ugrozili celu priču. Operaciju, tako da je to. Međutim... Jao, baš, znači šta je ovo, ne mogu da verujem. A vama dobro, sve malo... Ja ne mogu da verujem, znači pritisak mi toliko sad je stao da... Nemojte, molim vas. Znači, to su nesesti. Nemojte, molim vas. Znači, ne mogu da verujem što ovo čovjek radi. Nemojte, molim vas. Znači, tu... Ja sam pokušala sve sa njim. Rekli ste nam. Sve znam šta... Lečila sam se i prokušala sam i sve sam pokušala s čovjekom. Sve, razumem, znači, ali... Ali ovo iza leđa, ovo je taka izdaja, taka prevara. Da... Nemojte se vidite, nas stvarno nismo mogli, jer sami po sebi preljubnici, znači su sumnjičavi i jednostavno plaše se da ih neko nekad ne vidi zajedno i onda... Sada Peđa je organizovao, znači, ekipu koja je vaša supruga pratila. Sad gledajte. On je ušao u ovu zgradu. Ili sve? Još ima. Da. Šta može bude još gore od ovog? Pogledajte. Pogledajte, u tom malom stanu, je li ovo vaš suprug Zoran? Ne mogu da ga gledam više. Ovo je njegova, kako da nazovem, prijateljica. Prijateljica. Prijateljica, se to tako zove, prijateljica? Moramo nazvati ljubavnica, ali Zorana, ona čeka dete sa njim. Bože. Ona čeka dete. Poslušajte šta pričaju. Poslušajte. Znači, iznervirao sam se, ali skroz sam se iznervirao. Šta je bilo? I jedva sam našao, ali... Pa, dobro sam, ne mogu više sama, ne mogu više da te čekam, ajde požuri više. Ajde, idem po ključeve, evo sad sam zvao čoveka, idem sad po ključeve. Ja ću da se poradim, još malo treba ti. Nećeš, ajde, nemoj da brineš. Ajde. Ajde. Znači, rekao je da ide po ključeve da uzme, jer je upravo iznajmio stan u koji treba da se preseli ona pre nego što se porodi. Onda ih vidite da su, oni zaista jesu, mislim, u vezi to, ovo ne može da se porekne. Mislim, ne mogu da vam pričam bajke kad snimak pokazuje... Ja sam to pomislila da nije istina. Ja ne verujem da gledam da je možda u pitanju da mu neka rođaka ili ne znam, prijateljica koja hoće da pomogne. Jer obično je bio takav, znači ono da je pomagao drugima, ali ovo već deluje da... Šta želite da uradite s ovim? Šta bi radila? Hoćete da vam damo predlog? Da se računate sa njim. Mislim, ne fizički, ne. Da razgovara. Hoćete da ga pozovete da dođe, da vidite gde je, da ga pozovete da dođe. Ali pre toga, pre nego što ga pozovete, nego što on dođe. Želim samo da ga vidim u oči, znači ono da... Šta ćete mu reći? Završi sam.
Isto je završio s vama. Što da ga ostavite? Hoćete se razvedete? Ne mogu da verujem. Ja njega jako volim, ali Ne možda pređete preko ovoga. Verujete? Ili ste mu verovali? verovala jako puno. Šta sad? Ne znam kako ne vidim. Hoću da mi Dok on ne kaže, vidite. hoću da mi on kaže ovo šta je. Pozvaćete ga. Dok ga ne budete vidjeli. Dobro. Dok ga ne budete pozvali. Mi ćemo biti ovde. Sačekat ćemo sa vama. Hoću da vam pustim još jedan snimak. Još jedan. Da. Možda je Mogu to? da doživim i šok za šokom. Mislim da ćete doživjeti Ovo je šok. 5 šoka, bukvalno. Mislim da ćete ne sada mogu stvarno doživjeti šok. Ja već drhtim, znači ne mogu još da se. Naša ekipa je organizovala tako da smo mi morali na neki način da uđemo u ovu garsonjeru koju je iznajmio vaš suprug svoje ljubavnici. Znači, umetnost naših detektiva je dala jako dobar rezultat. Postavili su tajnu kameru u garsonjeri gde ona živi i gde on dolazi povremeno. Sad slušajte, pogledajte šta se dešava. Pogledajte šta se dešava u stanu. Ova gospođa ili gospođica, ljubavnica vašeg supruga, možemo tako slobodno da kažemo da to jeste, nije trudna. Pogledajte, Šta je sad ovo? Ova žena nije normalna. je trudna? Nema šanse. Ste vidjeli šta je uradila? Ovo žena skida stomak, ovo je lak. Baca stomak. Ne lažirao da je trudna. Šta hoće od muža? Poslušajte, Halo Gabi, ćao, šta radiš, gde si? Super, lepo je, evo te, kod vas uvek lepo, sunčano, ovde kod nas kiša, sneg, svaki dan, užas, znači smorila sam se više ovde. Znaš šta, pa ništa, sad treba da proda samo fudbalera jednog i uzem lovu i dolazim kod tebe. Naravno, on će da mi kupi kartu kao idem za Minhen, znaš, a ja u stvari dolazim kod tebe. čeka da vaš suprug proda tog igrača. Da uzme novac. To prevarant. A on je Da njoj se žene ovakvim stvarima služe. služe se. Žene su spremne Na na sve. sve. Na sve. Vaš suprug. Ovo ja se nikad ne izvolim. I na samare. Ovako nešto, ne da Zato sam vam i rekla, baš neko suprug radi je- ovakve stvari. Vaš suprug je ovdje ispod u stvari Najvan. i žrtva Crna ovca. na samare. Baš tako. A ni ne zna. Jer ona njemu nije dozvoljavala da je priđe zato što je navodno doktor zabranio da se umara i da ima rizičnu trudnoću. A ja? Da. Vidite kako je vesela. Mislim, pogledajte, Baš ona je ne. ovdje u... Dobro, to nam manje njegovu krivicu. Naravno, Bez daljnjega. naravno. Ali On je- žena je... A znate šta? Pobjegao je na neki način ženskim čarima u nekom trenutku, ali... Više ovo, podnesem više ovo, dokle ću više da čekam. Sad Ne mogu više ovo da trpim. Šta radi ovo? Molim. Šta radi ovo? sad slušaj dobro. Molim. Sad. Šta je ovo? Si to Lažan stomak. Si to hteo. Lažan Naravno stomak. da nisam to hteo. Čemu se ovde radi? Šta je ovo? Pogledajte, evo. Bitno si meni život sad upropastio. Faza. Pogledajte. Strašno. Poslušajte, molim vas, razgovor sa sljedećeg snimka. Razgovara sa svojom drugaricom. Poslušajte razgovor. Znaš šta, pa ništa, sad treba da proda samo fudbalera jednog i uzem lovu i dolazim kod tebe. Naravno, on će da mi kupi kartu kao idem za Minhen, znaš, a ja u stvari dolazim kod tebe. Ali ovo je vrlo bitno. Ovo je vrlo bitno. Čekam da proda igrača. Ona nije tražila. Kartu za Minhen. Da, Ali će ići Latinu. Sa vašim parama. ovo je nemoguće. Moguće je. Znači, Teo si mene da varaš, viš kako deluje kad te neko prevari, ha? Kako sad? gde je stomak, recimo? Kako sad? Gde je stomak ovdje? Ja uopšte Kako ne mogu sad? Ne možete da verujete. Možemo mi da idemo kod nje. Ne možemo još da idemo, niste pogledali sve. Imamo 2 snimka koji su samo za vaše oči, a ne za... Hoću da vidim i ja. Nemojte, molim vas. Molim vas, nema potrebe da vidite, jer ovo
treba da vidi gospodin Zoran, a i svi muškarci. Nemoj da me dotičeš uopšte sad. Što da pogledate snimak? Hajde se pogledaj. Evo, vaša prijateljica. Halo, Ljubavi, gde si, jel stižeš? Pogledajte kako je. Lepo obučena. Tu si već na vratima. Ajde, ajde. Pogledajte ko je dolazi. Mladi muškarac. Pogledajte šta rade. Ne mogu da... Pogledajte. Ne. Na svu sreću da smo postavili tajnu kameru u kupatilu. Ajde. Pa znate, džakuzi je jako dobra stvar. Zorane, Baš dobro. jeste vi možda nekada doživjeli ovo sa njom? Nisam, naravno. Niste? Pa za vas je bila druga priča. Da, za mene je bila priča... Druga priča. Kao. Ljubav. Da, Ljubav. Kao. Dete. greška. Da napravite takvu grešku. Da se razvedete od žene koja vas voli. Zorana, sreću. A Zorane, gdje vam je pamet? Žite vi mene kao muškarac. Da bi ga ostavila sad. Nemojte, molim vas, ja ne mogu to. Zorana, ja to mogu da vam kažem, Ovo treba cijel svet da se smeje. da neće vam se smijati, jer... Ajde da budemo realni. Izmanipulisanje. Znači, naseo je, verovao je, To ga kriv ne je, pravda. nepravda ga. To ne može da ga opravda. Ne može. Ovoga što je napravio. Ne može. Mene je lagao, meni kaže ide na sastanak. S kim je išao na sastanak? S kim si išao na sastanak? Da, sad oprosti. Sad oprosti. Sad oprosti. Nemoj da me Zorana. dotičeš. Znači, nemoj da me dotičeš. Zorana, šta želite da uradimo sada i vi? Vi ćete vaše raspraviti, ja sam sigurna u to. Šta želite da uradimo sada? Ja bih volao da odemo kod nje da račistimo. Šta ćete da uradite? Ajmo, molim te da račistimo ovo. Jel imate snage da odete, Zorana? Da živim s tobom zajedno. Odnosno da odemo svi zajedno. Jel imate snage? Hajmo da rešimo do kraja ovu priču, Zorana. Završit ću ovo zbog vas jer sam zadala reč da ću da idem do kraja Hvala vam puno. i da Budite, vi ste jaka žena. Vi ste borac. Hvala vam ću ovo puno. završiti do kraja, a ti još nismo raspravili. Ajmo da rešimo ovo, da završim ja priču sa tim i nastavljamo ti i ja. Sad ću da gledam šta rade. Zorana, ali shvatite da je... Shvatite! Dajte da ja još radila, jer rani svaku ženu. A gospođa nas angažovala. Molim bre. Ona je mene angažovala i moju Zašto? ekipu Zašto? da pratimo Zorana. Za oprosti. Zašto da ga pratimo Tebi će zbog ovoga? trebati 100 godina. Nikada ne bi prihvatili slučaj da I smo Dunav znali. i Sava, bre. Peđa, Opere. ovo je stvarno jedno. Završili smo priču, nemojte, ostavite sami, evo vam uspomena, da imate Daj joj uspomenu, daj joj uspomenu. On je teo Dajmo da idemo da samo, Sponzoruša, jeba Čolić, bre. Peđa, izvedi ljude. Nećete ovo za uspomenu? Evo, ajde. Sve najbolje. Izradili ste me super, ajde. Ne, vi ste nas izradili super, svaka vam čast, ali nema veze. Idemo mi dalje, a vi razmislite šta ćete. Napravite novu taktiku za neku novu žrtvu. Možda vam i uspe. Doviđenja. Ćao, ajde. Ajde bre, izlazite bre više, šta vi tu? Koji ćete mi đavo, ajde gubite se. Ajde, smestili ste mi sve radnje, ajde briši, gubi se, ajde. Gubi se, ajde. Odlazi bre, šta ti je? Sve ste mi namestili radnje, šta ste mi uradili sad? Pusti, ajde, Peđa, pusti je. Peđa. Pusti je, pusti je. Da.